Dobro veče. Ko je to? Ovde Kristina iz Novog Sada. Kristina, pa to ste vi. Jesam, čula sam vas. Da ste me pozdravili, da ste se pitali gde sam. Pa gde ste vi sve do sada? Pa eto, iskreno... Malo se bi ljud na vas, moram da vam kažem. Jel da? Pa da. E, pa iskreno da vam kažem, ja sam želela uglavnom da razgovaram kad ste vi voditelj. I ovaj, daleko od toga da ne podržavam vaše kolege. Naravno. Ali svako ima i među voditeljima svog favorita. A dobro, i to razumemo. I vas podržavam i gotivim zato što ste nepristrasni prema zadrugarima i sa svima se ophodite profesionalno. I... Oni su svih kao moje deca, znate kako kažu. Naravno, naravno. E sad, naravno, gosti su vam Rijalda i Kenan, puno ih pozdravljam. Pozdravim vama. Takođe, već sam rekla, ali dobro. Samo da se osvrnem na vašu sugrađanku Tinu, a moju fej koleginicu psihologi, koja je rekla da je psiholog. Znači, vi ste pravi psiholog, a Tina je fake psiholog. Jeste, ali prvo, jedan psiholog koji je, jel, psihologija je oblast medicine. Dobro. Da. Psihologija je oblast medicine, bez obzira da li je to hirurgija ili je... Kardiologija ili dermatologija. Da, uglavnom, spada u oblast medicine, gde smo svi polagali psihokratovu zakletvu. Kako zakletvu? Pa ja sam dobro rekla psihokratovu sad. Malo sam ja... Pa dobro je rekla, da. Da, izašla sam skoro iz bolnice opet pre dva dana i treba opet da idem i ponovo nisam dobro, ali dobro to nije... Biće dobro samo pozitivne misli i... Da, trudim se i baš zato. Ovaj... Htela sam, ako mogu, samo prvo da tu gospođu iskomentarišem. Prvo, nije lepo što je tako pričala za mahaluše i to, jer to se odmah svodi na, ja ću iskreno pričam, Kenan i Rijalda mi sigurno neće zameriti zato što će me razumeti što govorim. Prvo, to nije lepo zato što se to odmah aludira na... kako da kažem, da li na nacionalnoj, rasnoj ili bilo kojoj osnovi. Ja kada bi ušla u zadrugu, i to mi je velika želja, ali ne znam da li bi mogla zbog zdravlja, ali ovaj, to me jako pogađa i pogađa me svaka vrsta ovaj, diskriminacije. Tako je, mi smo tu da sve to zaustavimo, zato što diskriminaciju u 21. veku, 2021. godini, zaista niko to ne voli. Mislim, bar želim da verujem da živim u tom svetu, da prosto to osuđujemo i... sankcionišemo. Da, i izvinite što sam se sad ja zaplakala, ali mene to jako boli, baš zato što sam i dosta po bolicama i sve to, i bez obzira što sam eto i zdravstveni radnik i sve to. A nemojte da plačete. Nemojte plačete. Prolazim ja kroz razne diskriminacije i volila bi da uđem u zadrugu da se borim protiv svake vrste diskriminacije, da li to bilo na rasnoj osnovi, na osnovi koje kakvog pola, koje kakvog opredeljenja, koje kakve religije, da li je ovo ili ono. Uglavnom da se borimo protiv svake vrste diskriminacije. Eto. A što se tiče... Da je više Kristine iz Novog Sada, ovaj sed bi bio mnogo lepše mesto. Slažem se. I stvarno ću se truditi da budem i kulturna i sve bilo je. Vi znate, Darko, ja volim da se šalim i sve. Sad vas nisam čula, Darko, recite. Slušamo vas. Vi znate da ja volim i da se šalim i nekad sam bila i... I drugačije sam razgovarala i prema Lepo Mići i prema ovom i onom, ali sada nema veze. Sad ću prvenstveno da pričam o Rijaldi i o Kenanu.
Ajde, kako vam se čini Rijalda, kako Kenan i koja pitanja imate za njih? Izvolite. E, ovako, iskreno da vam kažem, prema Rijaldi sam na početku stvarno imala neke predrasude, ali vremenom koliko sam ih gledala i slušala, pored te njihove veze za koju su svi stvarno na početku mislili da je fake... I na kraju su. I na kraju, evo, da, ima još uvek ljudi koji misle da je fake. Ja neću da ulazim u to koliko će ta vaša veza trajati, ni da li će trajati. Na kraju krajeva, dok je, ja sam za ono, dok je ljudima lepo da su zajedno, a kad im nije lepo, da to treba da se završi na lep način, pa koliko god da traje, nego da opstaju u nečemu u čemu nema perspektive ni budućnosti. Nadam se da se slažete oboje sa tim. Oboje se slažemo, naravno. E sad, kažem, već sam rekla da sam na početku imala predrasude prema Rijaldi, ali vremenom kako sam slušala njena izlaganja i sve to, i sve te gospođe ili uopšte gledaoci koji upućuju sada u Narod pita, tako neka pitanja i koji je nekako, da ne kažem, pljuju ili govore loše o njoj i to sve, to je samo njihovo mišljenje, jer Rijalda, nemoj da se nerviraš, ti si jedna mlada, hrabra žena, to treba da ti je na umu. Čula sam da su ti roditelji takođe muzičari ili bar otac, koliko sam zapamtila. Što kaže, što se tiče izgleda, ti jesi lepa žena i zgodna. Sad, kad ti to kaže jedna žena, onda veruj mi da je tako. A znaš da su žene prilično zavidne i zavisne i ljubomorne i da je mnogo lakše imati prijatelja među muškarcima, među ženama. I ja čak i verujem u prijateljstva između muškaraca i žena, iako ljudi misle da je to nemoguće. Ali ja verujem i upravo živim takav život. Ja imam mnogo veće prijatelje u muškarcima, nego u ženama skoro da nemam. Imam ono komšinicu s kojom popijem kafu i tako nešto, ali da imam neku najbolju prijateljicu, da kažem da mi je najbolja, to nemam, jer upravo te najbolje su mi zabile nož u leđa, ako bi, razumete šta to znači. E sad, a što se tiče Kenana, kako je vaša veza tekla, prvo vi niste klinci, da li ste vi imali intimne odnose ili niste, to niko nije primetio, ta žena što je rekla da je primetila, to je možda ona nešto zaključila ili ne, ali pošto kao što i kaže gospodin Mića Pržulj, sve što je pokriveno ispod kao da to mora biti to, to ne mora da znači, upravo može stvarno da se desi da pričate, a da li ste vi skinuli bubice i da li ćete vi platiti to, to je vaša odgovornost i vi ste toga svesni, tako da ja to vas podržavam ako ste vi spremni da izgubite honorar, ja nemam protiv toga ništa, iskreno da vam kažem. Ali hoću da vam kažem da je po meni Kenan i Mišel su bili dva najbolja muškarca u kući. Ti što tako izgledaju kao Vladimir Tomović, Kristijan Golubović i tako neki nabildovani fenotipski, da kažem, sad opet to je stvar ukusa, ko je kome lep u faci, to je već pitanje izgleda, ne možemo osporiti da Vladimir Tomović onako fizički bez glave lepo onako fenotipski deluje kao neki muškarac koji je ovo i ono, ali takođe se lažno predstavlja i to je samo njegova gluma i taktika igre i sve to. I sve to što je pokušao sa Jovanom, i to je sve bio kompleks samo zato što je on od početka video, i ta gospođa koja je takođe i Jovanu spomenula i branila je na sve moguće načine,
nemoguće da od 50 zadrugara svi misle da Jovana laže. Nek je bilo dvoje koji misle i koji su podržavali Jovanu, ali nemoguće da 48 zadrugara od 50 laže, a da je Jovana u pravu. Mislim, to je prosto nemoguće. Tako da Jovana jeste pokazala, čak i evo u emisiji Narod pita, da je bila i nekulturna i čak joj je neki gospodin se obratio, da li je bio voditelj Milan Milošević ili nešto, pa je samo zamolio Milana Miloševića da se obrati produkciji da ne dozvoli zadrugarima baš da vređa nas gledaoce koji ih pratimo i od koga živi produkcija i vi i svi od čega dobijate honorare. Vi ste zato tu da vas, mi naravno kao kulturno postavljamo pitanja, vi da odgovorite. Naravno. I zato ja podržavam Mišela i Kenana. Hvala vam. Iz tog razloga što su bili jako mudri. Kad kažem jako mudri, to da li su oni izgovorili 10 rečenica za 10 meseci ili 2 ili 15 ili 50, na kraju su dogurali do samog kraja, a Tomović, na primjer, eto samo dajem, koji je pričao, nije zaklapao dok je bio na njegovom mestu, pa je onda pokušao da ga zameni car, Filip car, malo mi je čak bio i smešan. Seo je na njegovo mesto i mislio je da će odmah biti Vladimir Tomović i tako to. To je samo jedna bleda kopija. I sad sam gledala Rijalda ovaj snimak kad si ti malo rastužila, ne znam, za 8. marti ili šta je već bilo, kad ti poklon nije spremio Kenan, pa si se ti tu normalno kao žena, to te razumem, negde te dotaklo. Možda da ste bili sami u nekom intimnijem krugu, vas dvoje, možda te to ne bi dotaklo, ali pošto je to bilo ljudi, pa eto, kao šta će reći za drugari, kako on to nije, ovo, no. Ali veruj mi, kad je ljubav prava, onda ne postoji taj poklon koji može da usreći ženu više od, od onoga koliko je muškarci vole, ako žena to stvarno osjeća i osjeća ljubav s te strane. Znači, evo, iskreno da vam kažem, ja sam sada zaljubljena. Zaljubljeni ste u koga? Pa sad u koga to je? Pa recite nam, Kristina. Pa, nismo se dugo čuli, nisam znao kakve su promene usledile na vašem emotivnom planu. Pa za jednog mog sugrađanina. Malo je mlađi od mene, nije baš piletina. Ali može da se ćapne onako. Ali je u punoj snazi i onako... Bravo. Specijalna jedinica, znači... Kakva specijalna jedinica? Specijalan je na svakom polju, to sam mislila. Na svakom polju, jeste vi to... Vi to odgovorno tvrdite? Ne da tvrdim, nego sam osetila i znate ono kad... Kad ležite na krevetu, a mislite da propadate kroz krevet, onda vam je sve jasno i klečaju mi noge i ne mogu da kutam. Svaka čast, gospođo. Podrška za vas. Pozdrav i za tebe, Rijavda, divna si. Divna. Ovaj, samo ću ti reći, lepo pevaš, vidi se da si školovana i sve. Jedino što, onako što se tiče tvog pevanja, i stvarno izgledaš i lepo i naravno, pogotovo žena kad se sredi. I podržavam te što za u tvojim godinama još uvek nisi pristala na neke estetske hirurgije i sve to. I ako imaš eventualno, možda ja ne znam, ali ako imaš usne i tako neku sitnicu, to... Imam, radila sam grudi i usne. Ne, verujem da si radila grudi, grudi su ti prirodne. Ja šta vi mislite? Ovo je bilo priznanje. Da ne verujem o njoj ništa, da priđemo da se uverimo. Evo, ja pa da vam javim. Ja sam žensko, ja mogu da znam kako izgledaju prirodne ženske grudi, a kako izgledaju...
Pa da sam ja tu, ja bi je pipnula, ali jezda ja nisam matora, ali ja bi je pipnula. Nisam matora, ali mogu da pogledam. Ali mogu da pogledam. Ali ja bi je pipnula i znam da ima prirodne grudi, tako ja se namerno šalim. Da, nek bude. Nego devojke koje imaju 25 ili 20 godina pa urade nešto što nema potrebe, jer šta će raditi tek za 10 godina ili 20, ili evo samo pogledajte kako sada, na šta liči sada Donatella Versace. Mislim, to je strašno. Eto, I ovde neke primjerke, vrlo slične. Da, tebi realno da kažem, kad sam videla tvoju majku, ja sam se oduševila. Hvala vam puno. Iskreno da ti kažem, lepa si i ti, majka ti je prelepa, gospođa, veruj mi da između tebe i nje, ja bi veruj mi rekla da ti je možda starija sestra ili nešto. To svi kažu. Ne bi uopšte rekla da ti je majka. Tebi bi samo preporučila, baš zato što si javna ličnost i daje Bože da ti uspe karijera onako kako si ti zamislila i sve što si zamislila, ali samim tim, pošto i sad si već javna ličnost, ali pogotovo ako to krene nekim putem kako si ti zamislila, samo malo da se baciš na treninge. Mislim, neću sad ništa drugo da pričam, jasno ti je šta govorim. Yes. Moraš malo da se baciš na treninge u donjem delu tela. Evo, moram da vam kažem da su Twitteraši i Kristina oduševljeni vama. Jel znate to? Nisam znala, pošto ja s Twitterom ne baratam, pa... Pa neka vas taj vaš specijalac malo poduči i Twitteru. A ne samo o onim stvarima. Dobro, dobro. Evo, okej, reću mu. Kaže, evo jedan twitteraš, ozbiljno sam se zabrinuo za Kristinu iz Novog Sada, što se nijednom ove godine nije javljala, ali se Kristina vratila u punom sjaju. Dobro, to je lepo čuti, ali možda je i dvolično, možda me malo i... Sprda. Možda... Ma ne verujem. Ne verujem. Možda je dvolično i možda se zeza sa mnom. Pošto sam slušala prošle godine koje kakve priče kad se jave gospođe posle mene, pa kažu kako ja puno pričam, pa ovo ono. Pa dok ja, baš jedna moja sugrađanka rekla, dok se ona ispriča, ja skuvam tri ručka, mora biti, mislim. Daj Bože da njen muž pojede i jedan ručak, a kamoli tri, bila bi zadovoljna. Ali dobro, nema veze, to su različita mišljenja, različiti smo ljudi, različiti smo karakteri. Htela sam da nastavim samo u vezi Kenana. Kenan je jako mudar, da li je ćutao ili nije, on je dokazao svima da ima veliku podršku, da je dogurao faktički do samog kraja. Da li je bio na 5., 6., 8., 10. mjestu ili već kojem je bio, to ni ne znam. Iznervirala sam se kad sam videla ko je pobednik. I onako malo sam se... Mislim, jeste ovo najgledanija možda zadruga, ali i tekako je negativno komentarisana i šta ja znam. Naravno, produkciji svaka čast na... tome što su napravili i sve to, ali nikad nisam videla gore međuljudske odnose. E pa da, o tome se pričalo i u Beloj kući i pričali smo svi mi koji smo to gledali. Kristina, moramo da se pozdravimo u ovom trenutku da bismo dali priliku još nekim gledalcima da se upuče. Evo, samo ovo da kažem za Kenana. Znači, Kenan je mudar bio i znate kako ono kažu, kako kažu? Kažu, prijatelja držite blizu, a neprijatelja još bliže. A Kenana još bliže. A neprijatelja još bliže, to mislim na Kenana u odnosu sa Tomovićem i ovo ono. Svi znamo kad se muškarci posvađaju da tu može do diskvalifikacije. Ja uopšte ne mislim da je to što žene njega prozivaju i ove gospođe kako ima neki sitan glas ili ovo ono, prosto je čovek takav i to nema veze. Sitan,
Dinamitan. Kaže Rijalda da je Kenan pravi dinamit u krevetu. E, upravo kao... Kao i taj vaš specijalac. E, upravo to. Znači, ja vidim da je on i žilav prirodno i sve to. Znači, vi ga ocenjujete, ima prolaznu ocenu. Naravno, ja baš mislim da su on i Rijalda super spoj. To što je Rijalda malo bučnija i drugačija, ona tako reaguje. Ali... Hvala vam, Kristina. Moramo da se pozdravimo u ovom trenutku. Mnogo ste me obradovali što ste nas pozvali. Takođe i gledalce, siguran sam u to, sudeći po komentarima na Twitteru. Jedva čekam da ovaj video snimak našeg razgovora bude i na YouTube-u, pa da i tamo čitam komentare. Zovite nas i sutra, preksutra, kad god nas gledate, kad god zapravo imate potrebu da... Da se družite sa nama. Imala bi potrebu da razgovaram kad bude gospođa Nadica gostovala. Biće prilike, naravno. I kad vi budete vodili emisiju. Važi. Zovite slobodno. Hvala vam mnogo što ste se javili. 0677 300 300 je naš broj telefona. Čini mi se da i u ovom trenutku